zaštitu Bela Željka. Još gore. Zdravo Željka. Šta smo upravo radili? Reci o dokumentu da bi Jovana vidjela kako smo se napatili da nađemo njoj poklon. Bili smo u Mamutu i ništa nismo našli i ne znamo šta ćemo da radimo. Ali snaći ćemo se. Korivati? Knjiga je naš najbolji drug. Željka plaćuje lot. Znači Željko plaćuje lot. U velikoj kuli. U čemu? Zamena. Još uzbudljivije. Zamena. Je dobitna kombinacija. Da više bude stvarno dobitna kombinacija. Živjela super. Radi. Manje na puno. Če? Leteli su na noge ružanke devojke. Atila. Doktor Aron. I onda mi otpade i ostane.